Ako nas pratite od prvog minuta našeg jutarnjeg druženja, znate da sam vam već najavila gostovanje Marije Ranđelović, direktorke Doma učenika srednjih škola, ali moram prvo da vam napravim jedan uvod pre nego što uopšte počnemo da pričamo. Sad me ona uplašeno gleda i ne zna šta ću reći. A u stvari je naše upoznavanje krenulo pre nekih mesec i po kada smo se čule i mi novinari uvek imamo neke dojave i krenu neke istraživačke priče. Ja sam upravo htjela da se okitim nekom istraživačkom pričom. Dobila sam najavu i dojavu i htjela sam da imam informaciju sa druge strane. Kada sam upitala direktorku Mariju Ranđelović za te neke loše informacije koje sam dobila, ona je rado odgovorila, ali je bila ljuta zato što sam nekako htjela da ocrnim sliku doma srednjih škola i učenika. Ono što je ona meni rekla tad je, meni možete da kažete sve, ja ću za sve da se i informišem i dam vam informaciju, ali ne smete decu da mi dirate. Posle tog razgovora bila sam onako malo uvređena, nisam dobila informaciju, u stvari sam je dobila, ali utisak koji je ostao je taj da su ta deca pre svega tamo zaštićena upravo od Marije Ranđelović. Marija, je li vi imate takav utisak da vam je da su sva deca vaša i da ste nekako tu da ih pre svega zaštitite i od nas novinara i od tih nekih ružnih priča? Pa ovako, mislim, drago mi ste toga setili. Trudim se da i ja budem krajnje profesionalna i da moji saradnici budu krajnje profesionalni, jer uzrast sa kojim radimo je stvarno posebno osetljiv i tu je dovoljna mala nesmotrenost da napravi neku grešku u vaspitnom radu i zato ja onda malo reagujem zaštitnički kad su deca u pitanju, posebno što deca iz drugih sredina, čiji roditelji nisu tu i negdje smo i mi i zamena za roditelje, koliko to može da se ovako, da se izvrši neka zamena za roditelje. Jesam tako reagovala u toj situaciji, jer znate kako, kad vi imate 350 učenika, ne reaguju svi isto na svaku situaciju. Nekom je to povod za neki drugi gest, recimo, da ne idu u školu. Nekom će neka situacija uliti strah nekada. Znači, deca reaguju drugačije, a mi smo tu da damo pravovremenu informaciju i da štitimo negde ugled i ustanove i deca i nas. Ono što jeste novost u vašem domu učenika srednje škole je da ste dobili sertifikat. Yes. To vam puno znači, ali niste ga dobili tek tako. Već ste se puno trudili da sve bude po protokolu i zasluženo ste dobili ovaj sertifikat, reklo bi se. Stvarno je bila to velika poteškoća. Prvo, dobiti sertifikat znači mnogo investirati, a vi znate koliko je teško danas investirati. Dom učenika srednje škole u Nišu se nalazi na tri ove lokacije i prosto nije lako investirati, a svaka od tih zgrada, svaki od tih smeštenih objekata mora da dobije svoj sertifikat. I nije bilo jednostavno, mi smo uložili milione da bi zapravo poboljšali standard proizvodnje hrane, smeštaja, svih mogućih usluga vaspitnih, da bi došli do tog sertifikata. To su posebno i napori zaposlenih, zato što to su neke novine koje se zapravo uče, kao što se uči u školi. Znači, nije to sad nešto što se jednostavno može dobiti. Znači, jedan veliki rad, investicije, mi smo zaista onako imali, da kažem, od objekta Dimitrije Tucovića, gdje smo imali proširenje pre dve godine kapaciteta za nekih 25%, do nekih hidrantnih prstenova, protivpožarne zaštite, kupovine opreme za proizvodnju hrane. Dakle, to je danas sve najmodernije, jer to tako mora da bude. I na kraju krajeva negde obuka svih zaposlenih za tu novu opremu, za taj novi način rada. Nije nam bilo jednostavno. Prvo smo dobili sertifikat u donjem objektu, on je noviji i bilo je tu malo jednostavnije implementirati sve te novine. A u objektu gore u Kosovke devojke, gde ste i vi svojevremeno bili kod nas, bilo je malo teže. To je zgrada koja je stara 90 godina. Ona praktično i nije za adaptaciju, znači sve smo tu morali da nešto menjamo, ali naravno uz neke velike saglasnosti kako to ide inače kod nas. Dosta se priča o tome da nas je stisla ova ekonomska kriza i nema se para i budžet je ovakav. Da li će biti para za neke stvari koje su bile protekle godine u vašem domu? Često ste znali da uveselite vaše učenike i gostovanjima raznim, i pevača, i mnogo bitnih ljudi za kulturu. Da li će biti ove godine para za te stvari ili će se sve svesti na ono što se mora? Ne, tih novina u vaspitnom radu mora da bude. Moram da kažem da to nas ne košta puno, dolazak tih istaknutih pojedinaca, čak nas nekad uopšte ne košta ništa, jer i ti ljudi žele da negde učestvuju
i rade sa decom kakva su naša. Naša deca prilično talentovana. A mi smo prošle godine dosta toga uradili i na prosto, kao što sam rekla, znači poboljšanje uslova uopšte i rada zaposlenih i korisnika usluga. Mislim da će biti, jeste teška situacija. Mi smo i prošle godine imali veliku štednju kao dom učenika, ali mi zaista i za ovu godinu imamo neke velike planove, pre svega oko adaptacije upravne zgrade, koja je u dosta lošem stanju jer je vrlo stara. I negde smo u nameri da sa Ministarstvom prosvete, znači to ne možemo sami, nego sa njima, adaptiramo i dogradimo gore još jednu zgradu u naselju Pantelej. On će dobiti potpuno novi izgled ako u tome budemo uspjeli. Vrednost tih radova je negde oko 33 miliona dinara i mislim da ćemo tu dobiti još nekih stotinak mesta, a to je onaj broj mesta upravo koliko nam svake jeseni deca ostaje ispod crte. Jer mi zaista imamo taj problem, Niš je veliki grad, prosto je centar, znači, ovog dela Srbije. Veliki broj dece inklinira ka Nišu, zato što je veliki broj srednjih škola, znači 20 i nešto. I u tom smislu mi zaista imamo dece od Bujanovca do Trstenika, ne znam, Kraljeva, Zaječara, Negotina, Majdanpeka. Mi moramo da širimo kapacitete. A i jeste negde za grad Niš, koji je zaista u teškoj situaciji, poseban resurs predstavljaju ti učenici koji dolaze i naravno to što je Niš grad studenata. Znači mi moramo na tim poljima mnogo da radimo. Kad smo već spomenuli učenike, ja sad moram da vas pitam, ja dok sam studirala, negde sam dolazila od kuće na fakultet i bila sam ljubomorna na sve one studente koji jesu u studentskom domu i čini mi se, ostala sam uskraćena za taj neki studentski život. Ali šta to znači učenicima srednjih škola koji jesu u vašem domu? Da li oni imaju tu neku crticu više posle završenja? Imaju pre svega zato što je to poseban način života. Prvo su oni sa svojim vršnjacima koji su najjača formativna vaspitna sila. I tu su i prva zaljubljivanja i negde se ta socijalizacija je veoma važna. Uče zajedno. Prosto je tu negde izađu neke prijateljstve i nakon ove boravka u domu. Kako bih rekla, možda su malo i pripremljeni za godine koje dolaze. Znači, jer nauči se na borbu. Jeste, i na borbu i na red. Zato što to se zna, doručak je utoliko, ručak je utoliko, večer je utoliko. Znači, prosto moraju da poštuju neke, da kažem, eto, način kolektivnog života. Znači, nisi sam i nisu samo tvoje potrebe. Živiš u objektu, u jednom domu gde živi još, recimo, u tom slučaju 200 dece, svi imaju svoje potrebe, svi imaju svoje navike. To su, da vam kažem, četvorokrevetne sobe, trokrevetne. Znači, ako je vreme spavanja, znači kod nas je povečer u 11, onda je vreme povečerja. Možeš da učiš u nekoj... Kako na Vojnoj akademiji, čini mi se. Pa nema tu, to mora da se poštoje i onda oni imaju svoje zajedničke prostore gde on može da malo produži to svoje neko večernje vreme za neke svoje aktivnosti, što znam te sad internete i neko uči noću, ima neko naviku pa uči noću, ali je to prilično teže zato što nema sam svoju sobu, nije sam, mislim u to roditelji koji bi to... Prosto mora da se, da negde sposobni su da uvažavaju tuđe potrebe. Moraju da uvažavaju tuđe potrebe. Posebno što je naš objekat Dimitrije Tucović u tom smislu drugačiji od ostalih, jer mi imamo i decu sa posebnim potrebama, njih 30-ak, i oni žive zajedno. Znači, deca redovne populacije koja su vrlo talentovana, čiji uspeh je 4.50 do 5.0, i deca sa posebnim potrebama koja idu u školu 14. oktobar. Znači, to su potpuno dve, u smislu različite populacije, u smislu rada sa njima i ostvarivanja rezultata i sve, ali naučili su da brinu jedni o drugima. To je mnogo važno. Kako uspevate da pokrijete svu problematiku? Kažete, ima lepih stvari, ali ima i puno problema. Vi niste direktor institucije koja radi od 7 do 3. Već sve probleme ponesete kući. Kao vi kao žena sa vašim obavezama i jednostavno tom snagom ženskom koja nije kao muška, ali u vašem slučaju možete se meriti sa nekim jakim muškarcima. Da li možda taj vaš temperament koji nosite i ta odlučnost vam pomaže u radu pa ovako uspešno obavljate sve ove funkcije? Imam i ja svoje dileme. Ja prvo moram da kažem, ja sam dugo godina radila u školi i to je bilo mnogo bezbrižnije. Jeste tamo trenirali? Pa nisam toliko trenirala to, zato što nisam ni znala šta mene čeka. Mada jeste negdje moj otac bio direktor ranije nekog drugog doma, znači negdje sam poznavala tu domsku pedagogiju u nekoj meri. I ja sam zavolila domsku pedagogiju, savršavala sam se upravo za nju. Međutim, to je stvarno jedna složena, da kažem, nauka, naučna disciplina i
nije to meni toliko jednostavno koliko to deluje sa strane. Dakle, moj telefon se ne isključuje 24 sata. Ja sam prve dve godine, telefon mi je bio pored glave, znači pored jastuka. Jer, vidite kako, ovo što sad lepo rekli, mi ne zaključavamo zgradu uopšte. Znači, škola radi do, ne znam, 8 uveče, vrtić radi do 5. Dom učenika radi 0:24. Tamo žive deca, znači sve te, vi se sećate, evo recimo sad se pojavila šuga u Beogradu u ovom kliničkom centru, gde je sredina potpuno, znači bi trebala da bude higijenski ispravna i tako dalje, sterilna. Znači to su za mene, ja kad čujem vest na televiziji, to je za mene odmah, znači već jedna sekiracija i da li će, šta će, kako će, to je veliki broj dece, kolektivni smeštaj, lakše se širi zaraza, moguće je da se širi, deca dolaze sa strane. U tom smislu se ja trudim da mi negde predupredimo svaku situaciju i da imamo goste iz Doma zdravlja, da imamo goste iz policijske uprave, da imamo goste sa svih onih strana odakle nešto možemo da naučimo i mi. Jer mi jesmo pedagozi, ali ne možemo da znamo sve. I da reagujemo. Evo sad mislim, to je nešto potpuno novo, norveška šuga, nešto. Znači, to jeste jedan neprekidni strah kad vi, ono što ste rekli na početku emisije, brinete toliko i deci. Sve je moguće. To nije pitanje prljave sredine Dom učenika, higijenski zaista, moram da kažem, onako jedna sredina koja je za svaku pohvalu i mi primamo te pohvale, ali to nije garancija da ne može nešto se desiti. A da li ste neki put nemoćni? Evo i sami ste rekli, sve ste odradili što je do vas, a jednostavno ne možete da sprečite neki put, neki događaj ili neke stvari. Šta radite u tom slučaju? Sednete pa plačete? Ne, mnogo puta ste u toj situaciji. Znači, prosto čovjek samo ne sme da bude zatvoren za okolinu. Mnogo ljudi mnogo zna. Ja zaista smatram da je kad je u pitanju saradnja, ja nikada nisam zatvorila vrata doma, znači ni za jednu struku sa strane. Mi sarađujemo pre svega sa novinarima, sarađujemo sa Centrom za socijalni rad, sa Domom zdravlja, znači sa svima onima koji mogu da nam budu od pomoći. Inače, kad bi se mi oslonili sami na sopstvene kapacitete, pa to možda ne bi bio toliki uspeh. Znači, mi moramo, i zato i dovodimo ljude sa strane, imamo predavanja, znači, lekara, poznatih ličnosti. Postoji neka institucija sa kojom baš dobro sarađujete i na svaki mig oni reaguju? Verovatno, sa nekim institucijama bolje, sa nekim manje bolje. Da li postoji neka institucija na koju možete baš da se pohvalite što se tiče saradnje? Ili sa svima jednako dobro sarađujete? Što vam kažem, ja za ovo vreme, koliko sam na čelu doma, to je neke, ne znam, 3 godine, nisam imala da je neko rekao da se nije javio ili da nije došao ili da to se nije dogodilo. I ne mogu u tom smislu da izvinim nikog ko bi bio najbolji. Jer stvarno, kad je izašao zakon o zaštiti prava maloletnih lica koji je potpuno nov, mi smo imali predavanje iz policijske uprave. Kada je recimo bilo to oko tih zaraznih bolesti, mi smo zvali Dom zdravlja, 2-3 puta su došli i preventivno i da vide i da li je, pa zato vi ne znate mnogo toga, znači ne možemo mi da znamo. Kada su u pitanju neke naše aktivnosti, ne postoji medijska kuća, naravno i vi, i hvala vam na tome, koja nije na jedan afirmativan način reagovala, što je za nas mnogo važno. Jer kad deca vide svoju ustanovu na televiziji koja je dobra, napredna, deca imaju potrebu da daju i više. I saradnici isto. Znate, sad je svima stalo da zadrži Dom učenika taj nivo koji je negde osvojio uz ovo vreme gde smo uvodili ove novine. U tom smislu, sad, ono pitate da li ste nekad nemoćna. Nekada zaista i ja mislim, prosto kažem, da li postoji rešenje u nekoj situaciji. Jer mi imamo različitu vrstu dece. Danas je teško vreme. Svako dolazi sa nekim svojim problemima. Porodice su drugačije, navike iz porodice su drugačije. Ima mnogo tih, sve se nosi iz porodice. Moram da kažem da negde sam očekivala to što ste me pitali, evo sad sam se setila toga i to je dobro. Možda bi mi najviše značilo da nam bude bolja saradnja sa školom. Eto, to je nešto što bi voljela. A koga to zavisi? Je li to zavisi od školske uprave ili negde od samih direktora? Ne, mi sa školskom upravom Niš nemamo... To zavisi od samih prosvetnih radnika. Dakle, vaspitači Doma učenika mesečno odlaze u školu da bi videli ocene, izostanke, da li da zovu roditelje, imali nečeg što je alarmantno u ponašanju učenika itd. Negde bih volela da i nastavnici iz tih škola nekada dođu da vide gde žive njihovi učenici. Ovo je poziv za sve njih. Pa volela bih, zato što eto kad je bila ta situacija kad ste me vi zvali pre 2-3 meseca, znači to je bio jedan, kako bih rekla, možda i nešto nesmotreno od nekog.
pa je došlo do vas, tako dalje. Da biste znali jedno dete, da biste znali možda njegove namere, potrebe, vi zaista morate da ga poznajete. Vaspitači poznaju našu decu jer prosto su 0-24, ali negde i nastavnici treba da dođu da vide kako njihova deca žive, gde žive, da li se druže. Znači, ta saradnja mora da bude dvosmerna. I to sam rekla i vaspitačima, znači često puta na našim pedagoškim većima pričamo o tome. Tu nedostaje malo više saradnje. U ovom našem razgovoru nismo pomenuli roditelje i nekako hoću da time zaokružimo priču. Šta oni kažu? Oni bi volili da ih i vi i vaspitači nosite njihovu decu 24 sata, ljuljate pred spavanje. Jel jesu neki put zahtjevi onako predimenzionirani ili su roditelji koji su poslali decu u vaš dom skromni i imaju razumevanje za sve poteškoće? Pa znaju i oni koga su poslali u dom. Ne, ne, deca su nam dobra. Stvarno, ja mislim, to kažem, naravno, uvek ima nečega što možda ne očekujete. Roditelji su korektni u saradnji sa nama. To su ljudi mahom, ne mahom, nego inače iz drugih opština i gradova. Nemaju neke posebne, da kažem, zahteve, zato što učenici u našem domu puno puta imaju bolje uslove u domu nego kod kuće, jer oni imaju izbor hrane dnevno, znači mogu da jedu masna jela, postna jela, znači kuvano, slatkiše, znači imaju dve teretane. Zaista ima mnogo toga što se nema kod kuće, besplatan internet sve vreme, znači računara i tako. Ono što interesuje mladog čoveka, pokrenuli smo časopis za one malo inventivnije koji hoće da pišu, da rade. Tako da roditelji nisu u tom smislu naporni. Za nas je možda najnaporniji jun mesec, ono jul mesec kad je konkurs i kad onda malo roditelji možda nemaju razumevanja, pa onda kako... Malo vam češće zvoni telefon. Pa jeste, ispod liste. Zaista, mislim, imamo 330 mesta, ali to se pokazuje da je mali broj odnosno na to koliko zapravo ima interesenata za dom učenika, jer su naše usluge jeftine, da uslovno kažem. To 5000 dinara mesečno je smeštaj, hrana, vaspitni rad, briga o deci. To je mala cifra za tako veliki posao, a sve oko nas je skuplje. Znači da bi neko poslao dete u Niš da živi privatno, treba mu, ne znam, sigurno 100 evra samo za smeštaj. Ja ne znam nikoliko se kreću te cene. Najmanje 100 evra za neku sobicu. Verovatno, da bez hrane, bez grejanja, bez svega toga. Toga kod nas ima, znači neprekidno tople vode i svega ovo što sam rekla. Tako da jesmo mi ustanova koja ovako ima sve predispozicije da bude još bolja i naravno ne bismo bili takvi, ponovo kažem, da niste možda svi na našoj strani. Ko vam pomaže oko finansiranja? Grad, Republika ili jedni i drugi? Mi smo republička ustanova. Ne, ne, mi smo republička ustanova. Jel grad baš ni dinar ne daje? Ne, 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 ne. Grad jeste u 2010. godine pomogao određenom sumom domu učenika oko nadgradnje tamo u objektu Dimitrije Tucović, ali nema, znači, nikakvu zakonsku obavezu da na bilo koji način finansira dom učenika. Ali to ih ne sprečava da ako zakonom ne moraju, mogu nekad i da pomogu. Pa nismo mi nikada ni tražili, zaista, u tom smislu, zato što mi jesmo republička ustanova, mi dobijamo redovno, znači, sve ono što nama je neophodno za rad, potpuno redovno. Za funkcionisanje normalno. Potpuno redovno. Tako da mi nemamo taj problem u tom smislu. E sada, može se postići određena saradnja, recimo preko leta. To ima dom učenika u Jagodini, izuzetno lepo regulisano. Oni rade preko leta kao hostel i zaista im grad u tom smislu pomaže, im šalje goste i negde, eto, prosto im omogućava da imaju malo veće prihode. Hvala vam puno na ovom jutrošnjem gostovanju. Drago mi je da smo se i ovako upoznali, pa ću drugi put imati razumevanje kada tako štitite i čuvate vaše učenike pod krilima. Pa tako biste i vi radili. To je, to, kažem, prosto negde morate, zato što ne reaguju svi isto i kad, ja moram da štitim decu i od informacija, znači, na neki način... Od nas loših novinara. Ne, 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 ne možete to da kažete tako, nego prosto, pa mislim, to je kao kad biste mi vi rekli nešto iz vaše struke, ja to moram da poštujem. Znači, to je negde naša struka. Moramo da štitimo, znači, interes dece i da prosto, mislim, to su neke situacije koje su teške. Gde se vi pokažete u pravom svetlu. Pa mora. Mislim, sad loše ili dobro, ali mora. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vam pre svega što brinete o toj našoj deci, pa ćemo se družiti i nadalje. Mi redovno pratimo aktivnosti doma učenika i rado dolazimo da se slikamo sa vama i poznatim ličnostima koje dovodite u dom. Evo, 21. Međunarodni dan maternjeg jezika. Doći će etno grupa Belo Platno, pa možemo tada se družiti. Hvala vam puno. Hvala. U nastavku našeg jutarnjeg programa gledamo rubriku Ko je ko. U njoj danas
Slobodan Vidanović.